Snago, ne pristaj da budeš nečija, naravno slogan ovogodišnjeg Bitefa. Sa mnom u studiju Miloš Latinović, direktor Bitefa. Dobro jutro, hvala što ste stigli do nas. Dobar počinje, dan, hvala vam. Počinje Bitef i trajeće do 10. oktobra. Ko otvara 57. Bitef? Otvorit će ga Bora Drašković. I to je jedna za mene značajna stvar, zato što je Bora Drašković neko ko je utemeljio Bitef. Mi se uvek podsjećamo i uvek nekako apostrofiramo one koji su ga vodili, osnovali i vodili dugi niz godina. Znači, Mira Trilović i Jovan Ćirilov, ali bilo je tu još ljudi i Bora Drašković je jedan od onih koji su sa njima radili na ovoj velikoj značajnoj manifestaciji koja je, evo, 57 godina kontinuirano raduje sve nas koji se bavimo pozorištem, ali verujem i sve druge ljude koji vole umetnost i vole da nekako naša zemlja ima nešto što je tako važno u svetu kulture, a opet priznato i u Evropi i u svetu. I nezaobilazno, možemo slobodno tako da kažemo. To je već za Beograđane, ali i za širu publiku, rekla bih. Kakav će biti program ovogodišnjeg festivala? Šta podlačite da ne bi trebalo propustiti ove godine? Pa to opet se vratimo na Jovana Ćirilova, kao ne treba propustiti ni jednu predstavu, treba gledamo sve. Ali to je vrlo teško izvodljivo u današnje vreme iz raznih razloga. I zbog vremena, i zbog novca, i zbog svega drugoga što je problematično u nekim savremenim danima i ovom vremenu u kojem mi živimo, ali mi se trudimo i nekako ove godine to i, ajde da kažemo, novom u odnosu na prethodni period, da nemamo taj takozvani koncept, nego imamo jedan izbor predstava koji mislim da je zgodan za svakog da odabere po nešto. Imamo i plesni teatar, imamo i verbatim, imamo i nešto što je domaća produkcija i imamo 9 predstava u kojima zaista možete da pronađete neki broj za vas i da budete jako zadovoljni. Mene, evo, lično interesuje naravno predstava koja će sutra otvoriti Bitef zvanično, danas je prolog, ali sutra je predstava teatra Maksim Gorki iz Nemačke, iz Bohuma, zove se Deca sunca i možda jedna predstava koja je dosta neobična, za koju vlada zaista ogromno interesovanje, zato što je multižanrovska i ne spada samo u domen pozorišta, nego umetnosti uopšte. To je Sunce i more, litvanska predstava koja je inače pobedila na Venecijanskom bijenalu. U potpuno jednom drugom žanru. Mi je dovodimo kao pozorišnu predstavu i ta predstava će biti igrana 7. i 8. u 4 termina. Znači 8 puta će naši gosti iz Litvanije igrati u Beogradu i za tu predstavu vlada zaista ogromno interesovanje. Mogu da preporučim i Vakat, to je predstava kojom se zatvara ovogodišnji Bitef, jedna predstava iz Burkine Faso, plesna predstava koja je zaista spektakularna. Snago, ne pristaje da budeš nečija. Šta nam poručuje, čini se nekako u pravom trenutku ove godine Bitef? Da, to je jedan stih u stvari jedne koleginice, naše pesnikinje, koja nam je velikodušno dozvolila da koristimo njen stih kao naš slogan. I to je nekako značajno zato što smo uvek imali malu, ajde da kažem, politizaciju tim sloganima. Malo smo imali tu neku želju da možda iritiramo u određenom smislu, a da izazovemo neku pozitivnu reakciju. Ovo je jedna ovako podstičuća, ja mislim, sintagma, jer mi se malo igramo sa ovim snagu, pošto na jednoj igrici kod nas na sajtu postoji mogućnost da birate umjesto snago šta hoćete. Možete da kažete i ljubav, možete da kažete i moć, možete da kažete politiku, možete što hoćete da kažete, da izaberete i kažete to je to, ali ne pristaj da budeš nečija. Znači, niko od nas ne bi trebao pristane da bude nečiji, nego da bude svoj, samosvestan, kao što Bitef i jeste. Dakle, pozorište i to nam je nekako potrebno u ovom trenutku. Sad, sve ovo što ste vi rekli zaista može da se podvede. Pa ja verujem da jeste. Ja mislim da umetnost mora malo da spasi društvo. Ima jedna dosta interesantna stvar, ako mi dozvolite. Umetnost je bila društveno angažovana, ali sad je nekako čini se opet jako potrebno. Pa mislim da je sad i lekovita. Ali ono što je zanimljivo, nama sad, evo, pred Bitef su dolazili brojni predstavnici zemalja koji imaju grdne probleme
u ekonomskoj sferi, u međuljudskim odnosima unutar njih, koje su u ratu i oni nude svoju kulturu. I oni žele da se u svetu preko bitefa, bitef vrlo vidljiv, predstave onim što još imaju, a nije vezano za njih u ovom trenutku. Znači, ljudi iz Rusije dolaze sa svojim predstavama, ljudi iz Ukrajine, iz Irana su nam bile kolege koje žele da dođu na bitef i da mi idemo tamo. To je ono što je naprosto ljudima potrebno u tim nekim teškim vremenima, kriznim vremenima, neuralgičnim situacijama da pokažu da postoji još nešto osim onoga što je teško i neprijatno. A to je umetnost i to je kultura. Pozorište je tu nekako najizraženije zato što svi se bavimo pozorištem. Čak i kad prezentujemo jednu knjigu kao književnici, mi pomalo igramo ulogu i glumimo i pravimo predstavu od toga. I to je nešto što, ja mislim, zaokuplje ljude i ljude čini malo vedrim. Naravno, pozorište nije zabava i ne smemo to da zaboravimo. Pozorište nas tera da mislimo, ali nas tera i da budemo bolji. Divna poruka za kraj. Ja ću samo ovde reći, dakle, da naravno o svim programima mi smo, Miloš je preporučio neke od predstava, ali upravo kao što je citirao Jovana Ćirilova, ako možete vi pogledajte sve što jeste možda i nemoguće u današnje vreme, svi su programi na zvaničnom sajtu festivala ili na Instagramu i Facebooku, pratite, dakle, 57. Bitev, Snago ne pristaje da budeš nečija, počinje danas do 10. oktobra traje. Dakle, sutra je svečano otvaranje u Jugoslovenskom dramskom pozorištu.